tok same sednice mislim da je bio sasvim u redu, ali ono što se čulo na samoj sednici po pitanju migranata, kad je to u pitanju, onda želimo da iskoristimo jedan moment većine da umjesto njih izvuku neke političke poene za neko buduće vreme. To mi ne želimo sa tim da se igramo. A moram da kažem da kad su u pitanju migranti, Vlada Republike Srbije donela i zaključak koji sam ja pročitao na samoj sednici i da smo iz tog vremena dobili državnog sekretara u tom ministarstvu koji je zajedno sa gospodinom Vidanovićem u prošle godine blokirao ovu govornicu i sad nam je taj isti sekretar potpisao i potpisuje za te migrante. Pa sad toliko o njihovom interesu, koliko se oni interesuju za te migrante. Što se tiče ostaloga, mislim da je proteklo sve u najboljem redu. Svaki ima neke svoje želje, pa i prethodni govornici imali neke svoje želje i oni ih uvek i treba da ih imaju. Sad, da li će biti ispoštovane ili neće, to sad ne zavisi sve od nas. Prohtevi, čas im odgovaraju mediji kad su oni na vlasti, čas im ne odgovaraju mediji kad nisu na vlasti. A kad su u pitanju kazne, gospodin je bio prethodnik, načelnik okruga i svaki dan je inspekcije slao na razna mesta da kažnjavaju te iste naše građane. Onda je to moglo. Ako nije moglo jedan puta, onda pet puta za istu stvar se šalju i ti normalno ljudi su morali da izvršavaju svoj deo posla, a sad priča o nekoj visini kazni. Kazne nisu povećane, nego su samo određene onoliko koliko treba, da ne bi takvi kao prethodni govornik imali mogućnosti da kažu ej, kazni ovoga malo manje, ovo malo više za isti prestup. Znači, ovo je neka vrsta ujednačavanja i neka vrsta pravila.